Nizom događaja Šapčani su obeležili Dan grada, a na Svečanoj akademiji dodeljena su priznanja Ključevi grada koje su ove godine poneli ministarka zaštite životne sredine Irena Vujović, novinarka Gordana Manjančić i poljoprivredno gazdinstvo Dobrić iz Bele Reke. Poslednji vojnik Osmanske imperije napustio je Šabačku tvrđavu 22. aprila 1867. godine, a Ključeve grada Šapca primio je Lazar Cukić, pešadijski kapetan. Od 2015. ovaj datum se obeležava kao Dan grada. Na Svečanoj akademiji uz bogat kulturni program dodeljena su i priznanja Ključevi grada Šapca. Pa trudimo se zaista da investicije koje dolaze u grad Šabac usmerimo na najbolji mogući način i jedan od razloga zašto je najviše priznanje grada dobila ministarka Irena Vujović jeste unapređenje životne sredine u gradu Šapcu. Imali smo ekološku bombu na reci Savi, na 100 metara od prve zgrada, niko na to nije obraćao pažnju, a velikim sredstvima ministarstva zaštite životne sredine i pomoći ministarke uspeli smo da to u potpunosti saniramo i vidjet ćete već sledeće godine to će dobiti obrise zelene oaze grada. U kategoriji za ukupan razvoj i promociju grada Šapca, Ključ grada i Povelja počasnog građanina pripala je ministarki zaštite životne sredine Ireni Vujović. Menjali smo i kotlove, dakle, u javnim ustanovama, u školama, u 5 škola u prethodnih nekoliko godina i ove godine nas očekuje još u 4 škole zamena energenata. Takođe sve u cilju poboljšanja kvaliteta vazduha, dakle to je i zatvaranje deponije i zamena kotlova i u individualnim domaćinstvima i u javnim ustanovama. Ono što je takođe izuzetno važno jeste regionalni centar Sem Mačva, gde je svakako Šabac jedan od osnivača koji će u narednom periodu biti proširen. Ključ grada u kategoriji razvoja demokratskih vrednosti i poštovanja ljudskih prava i sloboda dodeljen je novinarki Gordani Manjančić, dok je u kategoriji za razvoj sela priznanje dobilo poljoprivredno gazdinstvo Dobrić iz Bele Reke. Oslobođenje Šapca na simboličan način označilo je oslobođenje Srbije, s obzirom na to da se garnizon koji se nalazi u Šapcu, zajedno sa Kladovom, Beogradom i Smederevom, našao u poslednjoj grupi utvrđenja koje su prešla pod srpsku jurisdikciju. A da li se opozicija plaši rezultata u Beogradu i kakva je politička scena u Srbiji? Govorimo u nastavku Info jutra. Gospodin Ljubiša Ristić, reditelj, je naš gost. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan. Pogledat ćemo i neke priloge i čućemo, pošto smo pričali na početku jutarnjeg programa, govorila sam sa svojim sagovornicima na temu toga da vidimo sada previranje na političkoj sceni kada je reč o koaliciji koja je okupljena, odnosno da kažemo opoziciji, odnosno da se sada dele na one koji hoće da izađu na izbore i na one koji da i bojkotuju, pa se onda jedni druge napadaju zbog svojih stavova i razmišljanja, ali i takođe da su upravo te koalicije okupile i stranke koje na izgled nemaju iste političke stavove, politička razmišljenja, ideologije i tako dalje. I negde smo komentarisali koliko kada bi neko od njih zaista došao na vlast, kako bi to sve izgledalo. Šta vi kažete, pošto je početna teza bila da li se opozicija plaši rezultata u Beogradu, šta kažete na to? Pa ja ne mislim da se plaši, ja mislim da oni znaju da je to veoma izvesno. Da to što vi nazivate previranjem je zapravo jedan haos u kojem svako pokušava da za sebe obezbedi neku poziciju koja će ga ipak održati u životu nakon tih izbora. To su sve male grupe zapravo koje nemaju neku konstantnu razvojnu liniju, nekakve poglede na svet, neke ideologije, nekakvog političkog programa itd. To su uglavnom grupe koje su partikularno povezane sa raznim interesovanjima, od ekologije do ne znam čega, a u stvari jedini zajednički imenitelj za sve njih je zapravo potreba da se dođe na vlast. Da se po svaku cenu to postigne, na ovaj, na onaj način, sa drugima, sa vladajućom strankom ako treba, na bilo koji način, svako od njih zapravo je u jednoj situaciji. Cilj opravdava sredstvo. Jeste, gleda na koji način, na koji način se približi onome što je vlast. Evo da čujemo sada šta je rekla konkretno Biljana Lukić. Ona je govorila
odnosno otvoreno rekla da mrzi male stranke i da su nepotrebne u politici. I da je pudla najinteligentnija pseća rasa, veoma ratoborna u standard verziji. Tako da bih ja veoma volela da ne samo Miloš Jovanović, nego da svi naši opozicionari budu standard pudle. Sada ovaj zaokret, biram borbu za mandate, uslovi nisu važni, meni ne pije vodu. To što u opoziciji postoji sada kao ono ispod žita što se Šapuće oslobodili se Đilasa, ali zašto su se oni uopšte udruživali sa Đilasom ako su želeli da ga se reše? A suština stvari je da su nedaviše koji imaju odličnu bazu, koji vredno rade u Beogradu, rešile da se bore za mandate u Beogradu. Sinoć sam čula da je Pavle Grbović, koji tek ne znam šta predstavlja PSG, koji je dojuče bio ogranak SSP-a, rekao da su oni u utorak doneli tu odluku. Znači, nema govora o preglasavanju. Oni su rešili da je ovo teško, da ova bitka više nije za njih, da oni treba da jačaju svoje strukture, da grade svoje imidže, napustili ideju, nema izbora bez uslova. Za njima su krenuli Miki Aleksić, pa posle, nažalost, i Demokratska stranka, ja mislim sa istom idejom, daj da skinemo šinjel strašila Đilasa. Jedna grupa juri cenzus, jedna juri promenu režima. Ovako juri cenzus može da ucenjuje dokle joj padne na pamet. Imamo još, ne znam, 4, 5, 17 grupacija koja se sastoje ja i moja tri drugara ili ja i moji šest drugara ili ne dajmo Beograd, koja je jaka stranka u Beogradu, koji postavljaju uslove velikima. I to je politika Srbije. Ja mrzim, samo da vam kažem, ja mrzim te kombinacije malih stranaka. Ja mislim da ne treba da postoji stranka koja ne može samostalno da izađe na izložbe. Pokret. Ako si ti frajer, ako imaš podršku, ako možeš da pređeš 5%, sada evo i jadni 3 cenzus, ti si politički činilac. Ukoliko si ti uvek prišipetlja sa ucenjivačkim potencijalom, ne trebaš nam u politici. Kako komentarišete ovo što smo imali prilike da vidimo i da čujemo sada? Pa to je, mislim, poznata. Ništa novo. Poznata stvar, pa od uvek to postoji. Samo ima tu interesantnih stvari. Nekada, pre 20-30 godina, u vreme uvođenja više stranača i tako dalje, formirane su bile te razne male stranke. Uglavnom ih je formirala državna bezbednost. Uglavnom su bile operacionalizovane u pravcu onoga šta će se na izborima događati i tako. Mi tako znamo, na primjer, sećamo se jedna stranka koja je međutim izrasla u veliku stranku, to je bio Srpski pokret obnove, SPO, jel? Mi se sećamo Vuka Draškovića koji kad god bi opozicija imala šansu na izborima, on bi bojkotovao izbore. Čim opozicija nije imala nikakve šanse na izborima, on je hrabro insistirao da se ide na izbore. To su sve tako, mislim, Šešelj, na primer, i Vuk Drašković, oni su toliko puta menjali svoje ideologije, svoje načine na koji pristupaju u političkoj borbi i tako dalje. Formirali su, na primjer, sve četničke stranke u Srbiji, njih dvojica, a iza toga su jedan otišao mondijaliste, evropljane, drugi je nosi ruske ovde i tako dalje. Znakovite. Hoću da kažem, politička scena i politika uopšte. Dobro. Je stvar koja najčešće kod tih ljudi koji se time bave je akcija od petka na ponedeljak. Znači, ovo što ovog trenutka izgleda oportuno, ovo što ovog trenutka možda donese neku korist, onda ću se ja tako ponašati. Mali je broj ljudi u politici koji se drže principa, koji imaju kontinuitet. Ali zar to nije negde glavna poruka za potencijalne birače i glasače? Da im upravo na taj način ulijete poverenje, odnosno ako ne poštujete te postulate i njima šaljete neku poruku i realno je da će svako onda da stavi prst na čelo ako vidi to na delu, a niste stigli u fotelje, pa kakvi ćete biti kada budete bili u foteljama i na pozicijama, ako budete, naravno. Moram da kažem nešto neprijatno, znate. Recite. Nemojte idealizovati naše glasače. Naši glasači imaju jedan običaj, jedan deo populacije kod nas je zagrižen. U stvari, uopšte mu nije važno ko su ti ljudi koji
koji su protiv. Taj glasač, on je sam za sebe protiv. On će da glasa za svakog ko je protiv vlasti. Ne razumete? To je jedna stvar koja je i tradicija kod nas. Nije to ništa. S jedne strane, opet imate tradiciju da ljudi, postoje ljudi koji uvek glasaju za vlast. I oni nemaju ideologiju. Da, ovde ne definišemo ko je vlast, već što vi kažete, postoje oni koji su uvek protiv i oni da. Jesi, jesi. Znate, kako u Srbiji ima veliki deo stanovništva koje prosto se orijentiše prema vojsci, crkvi, vlasti. Da. I ima drugi deo koji misli da je to slobodarstvo i da je to nekakva samostalnost i autonomija, tako da si uvek protiv vlasti. Ljudi retko zapravo kad daju glasove racionalno se odnose prema onome što je politički program, prema onome... Gledaju svoj interes. Dobro, ali ne svi. Ne svi, kažem, postoji jedan veliki deo stanovništva, zato se mnogi uzdržavaju uopšte od izlaska na izbore i tako dalje. Ova situacija koju mi sada imamo pokazuje jednu nečuvenost strpljivu vlast, moram da kažem. Ja posmatram... To vidimo i na konkretnom primjeru datuma održavanja izbora. Taj proces, gledam kako to ide, s obzirom na sve ono što se događa oko zemlje, s obzirom na pritiske koji postoje, na radikalne, neprijatne, nepravedne stvari koje se zemlji sprema i tako dalje, vidim da vlast na jedan neobično, čak u našoj istoriji nezabeležen, strpljiv način reaguje na sve ove budalaštine koje se događaju. Od tih protesta po ulicama, od zatvaranja autoputeva, od tih neprestanih sipanja laži, izmišljotina, tako dalje, do nečega što je vrlo interesantno. Znate, imate snažne opozicione televizijske stanice. Ne čak opoziciju, nego strane televizijske stanice koje ovde deluju. Ali rade udruženo sa opozicijom. Jes, i rade potpuno za jedan broj ljudi koji su takođe povezani s inostranstvom. Znate, to prosto u normalnim zemljama nije moguće. I da se čuje sve ono što je protiv našeg naroda, naših interesa. Ne, nije moguće, jednostavno. To zapravo govori o posebnoj poziciji u kojoj se zemlja nalazi, o svetsko-istorijskoj poziciji zemlje u kojoj ona mora da se na taj strpljiv način ponaša po modelu Roze Luksemburg. Znate, Roze Luksemburg je bila velika nemačka komunistkinja i demokrata koja je nekad u prasko zorje pojave staljinizma i svega ono što će se desiti sa levim pokretima i sa socijalističkim pokretima i komunističkom u Evropi. Tada ona izgovorila: nema slobode ako nema slobode za neprijatelje slobode. Meni ovo liči na to, znate, čak i oni koji rade protiv zemlje treba da imaju slobodu, da se pokažu, da se vide, valjda će narod shvatiti ko šta radi za interese protiv. Ne znam koliko je to, pravo da vam kažem, pametno, možda i jeste, ali je strpljivo svakako i jedan put smo imali iskustvo. Znate, kad se to radilo s polja, pa smo mislili da će ta stvar ipak, da će narod razumeti, ali bilo je prejako. Ostali smo sami 2000. godine i završilo se pučem kako se završilo. Evo da vidimo sada i vraćamo se na ovu priču o tome kakva je situacija i kakva je atmosfera unutar same opozicije i da i oni sami iz svojih redova potvrđuju da je opozicija rastorena, konkretno ovo rekao Slobodan Georgijev, ali evo da čujemo konkretno je šta, pa ćemo potom i da još neke priloge pogledamo. I naslovne strane opozicioni rascep u najgorem trenutku, poručuje List Danas. Pa evo, nedeljom unazad i vi i mi analiziramo to, bojkot ili izlazak, i uvek je bila ta analiza i aktera i analitičara, šta god da izabere opozicija, bira između dva zla. E sad, da li je na kraju, birajući između dva zla, opozicija izabrala oba? Opozicija je, kada se to tako postavi, dovela sebe u tešku situaciju zato što je ovaj blok koji je s mukom napravljen prošle godine, sada, ako ostane ovako kako izgleda, rasturen. I mislim da je to najlošija poruka koju su oni mogli da pošalju. Evo, čuli smo šta je rekao, ali ćemo da pogledamo, pa ćemo onda da komentarišemo oba priloga, da je gospodin Zoran Lutovac rekao da je koalicija izgubila jedinstvo jer Dragan Đilas, Zdravko Ponoš
i Nebojša Zelenović nisu stali uz odluku većine koja želi na izbore. Vi ste rekli, Demokratska stranka, dakle, ako u koaliciji Srbija protiv nasilja većina bude za to da se ide na izbore 2. juna, DS će da poštuje tu odluku zbog jedinstva koalicije. Većina jeste bila za to da se ide na izbore 2. juna, ali se čini da jedinstvo koalicije nije opstalo. I rekli smo da apelujemo na jedinstvo opozicije. Međutim, jedinstvo nije postignuto oko tog stava, a nije postignuto ni oko drugog stava, nego je došlo do podele u tom smislu i jedna većina, tanka većina je bila za to da se ipak izađe na izbore. Mi smo rekli da ćemo se prikloniti, odnosno da ćemo podržati, poštovati volju većine zarad jedinstva koje je neophodno. Zašto je jedinstvo neophodno? Jer bez jedinstva ne možemo da postignemo ni jedan cilj. Do sada unapred poznata procedura bila je demokratsko izjašnjavanje i oni koji su u manjini priklanjali su se većinskom stavu. Ovoga puta čak ne postoji ta spremnost i mi ulazimo u problem. Dakle, ali uvek bilo tako da se poštovala odluka većine? U strateškim stvarima jeste. A koji ste odluci bliži ukoliko nema jedinstva? Da ostanete pri tome da ako je većina rekla da se ide i vi idete ili da budete dosledni tom vašem inicijalnom stavu? O tome će svaki član predsjedništva da se odluči pojedinačno. Moj generalni stav, moj stav i kao političara i kao čoveka, građanina i kao naučnika jeste da u takvim situacijama mora da se poštuje neki princip koji je iznad svake pojedinačne odluke. A to je princip demokratske procedure. Kada ulazite u problem, problem se rešava sa unapred poznatom demokratskom procedurom. A demokratska procedura podrazumeva da tamo gde nema saglasnosti da se uvažava volja većine. I kao što sam i rekla kada sam najavljivala ova dva priloga, dakle potvrde unutar redova, potvrde ovo o čemu smo pričali na početku našeg razgovora, da se vidi ta neka vrsta raskola i da tinja, prosto možemo reći, taj neki rat koji više nije ni tih unutar redova opozicije i da se rasplamsava polako. A to je stvar koja je uvek ista, nije to ništa novo. Znate, pre 20 i koliko godina u vreme onih presudnih izbora 2000. godine. Da? Bila je potrebna veoma snažna intervencija spolja da se 19 partija ujedini u ono što se zvalo DOS, jel? Da se odredi predsjednički kandidat, da se zasedanje u Bratislavi, u Budimpešti i tako dalje, da se nateraju svi politički opozicionari u Srbiji da idu u jednoj koloni, to je ovo što Lutovac govori, jel? Sada njima fali da ih neko spolja, NATO, Amerika, Rusija, Francuska, neko, neka sila natera da budu zajedno, a boga mi, oni koji nisu hteli da idu zajedno, su doživjeli ono što su doživjeli. Ivan Stambolić, na primjer, jel? Nije dočekao izbore. Onda Ćuruvija, koji je takođe krenuo da formira političku partiju još u vreme bombardovanja i tako dalje, vrativši se iz Amerike sa takvim zadatkom i tako dalje, nije dočekao. Znači, proces ujedinjavanja opozicije da se suprotstavi vladajućoj koaliciji i tako dalje, je proces koji je uvek povezan sa nečim spolja. I ako sada nemaju tačna upusta spolja, razno razni unutar toga, to samo pokazuje da im upustva daju različiti. A da li pokušavaju da profitiraju sada na izazovima? Da li sada pokušavaju da profitiraju na izazovima i problemima građana Srbije, a konkretno mislim na sve ovo što se dešava u proteklih mesec dana i o... Oni nemaju nikakvih iluzija o tome da sami mogu da dođu na vlast. Samo neko može da ih dovede na vlast. To je jedna opcija. Druga opcija je da ako već ne možemo na vlast, ajde onda da se malo priklonimo bliže vlasti. Da li time što ćemo izaći na izbore, da li time što ćemo potpuno promeniti stranu, da li time što ćemo zaraditi nekakvu komunikaciju sa vlašću koja strpljivo hoće svakako dijalog, neće nikakvo nasilje u tome, koja hoće da se vodi politički proces demokratski i tako dalje. Malo su im izbačene oružje iz ruke, ne mogu. Znači, u ovoj situaciji sada pozivati ljude na ulicu, na blokadu, ne znam, fakulteta, autoputeva... Ali dokle tako, dok neko finansira? Ne, to je besmislo. To sada i oni sami znaju da to više nema nikakve svrhe. Zato što je strpljivost
pobedila i dovela ih u situaciju da oni sada su goli na tom, na tom stolu na kojem se vidi ko je ko, šta je, šta i šta hoće. Ono što se sada događa to je da to svo to zahtevanje odlaganja izbora, pa sve to u očekivanju će se nešto desiti globalno, u Evropi, na Balkanu, pa će to proizvesti mogućnost da ih neko dovede na vlast, kao 2000. godine. Sada, nažalost, to izgleda nije moguće. I sve ovo sa Srebrenicom, sa tim rezolucijama, sa Savjetom Evrope, s jedne strane, a s druge strane, jasan ekonomski uspon zemlje, jasna podrška, podrška sveta, većine sveta tome, čak i oni koji rade politički protiv zemlje, jel? Oni ekonomski zemlju u stvari pomažu i sa zemljom sarađuju. Da li su to Nemci, da li su to Francuzi? Ali su ujedinju sa svetskim neprijateljima naše zemlje, realno. I da li, to sam vas pitala, šta vi mislite, dokle će to da ide i da tako funkcioniše? Da li dokle ima novca i dok ih neko financira ili... Ne, ovde je veoma bitna i presudna stvar, nešto sasvim drugo. A to je? A to je da sve to spolja i svo to nuđenje iznutra ne pomaže ukoliko nema saradnje policije i vojske, aparata nasilja. Ukoliko policija i vojska u zemlji ne sarađuju sa strancima i sa domaćim opozicionarima koji bi silom na vlast i tako dalje, to nema nikakve šanse. Mi smo imali pre 20-ak i više godina čistu izdaju u vojci, u policiji, prelazak unutar vladajuće partije na drugu stranu. Imali smo ljude koji su procenili da je za njih oportuno da se presvuku i da počnu da rade sa onima koji sa strancima hoće da stignu do promene vlasti, puča i tako dalje. Sada nije ta situacija prosto. Nije ni u vladajućoj partiji to, nije ni u policiji, nije ni u vojsci. To se stvar u međuvremenu, sedimentacija je izvršena, složena je, spuštena na jednu normalu i mi sada nemamo ono što smo imali tada. A tada je to bila apsolutna izdaja u čitavoj zemlji. Izdaja zemlje, interesa zemlje, to je bilo vezano sa bombardovanjem, sa svim onim stvarima koje se tada događale. A sada bojim se da te računice, da će neko s polja to obaviti za njih, nisu realne, jer nema iznutra ko će to da omogući. Ne postoje poluge državnog udara, ne postoje poluge prevrata koje su radile 2000. godine. Jasno. Evo ovim ćemo i da zaključimo naš razgovor. Hvala vam što ste bili naš sagovornik, sagovornik Info jutra i upravo sa ovim razgovorom i mi polako naš program privodimo kraju. Jedan sat, vreme je za najnovije i najvažnije vesti. Jovana Radović je u nastavku programa sa vama, a ja vas pozdravljam i želim vam lep i prijatan ostatak dana. Sutra od 8.30 u Info jutru bit će sa vama Ksenija Bujišić, a vi sve najnovije vesti čitajte na našem portalu informer.rs i svakako pratite program televizije Informer. Doviđenja.